Pre svega od toga da krenemo, bila je letos priča o tvom eventualnom odlasku iz Fiorentine, ali na kraju si ostao tu. Šta je kod tebe odlučilo da ne promeniš sredinu, nego da ostaneš u Fiorentini? Pa, znate kako to ide, svake godine pišu kako odlazim odavde, ali ja svaku godinu ostajem ovde i borim se jer vidim da ima dosta prostora ovde i upoznao sam mnogo dobro fudbal italijanski kako stoji jer sam došao i pre 3 godine ovde. Odigrao sam jednu tu sezonu u Empoliju što mi je dalo više na samopouzdanju da se vratim ovde i da pokažem zašto sam došao i ostao u ovoj ligi u Fiorentini. Ovde vidim sebe kao da mogu da izrastem u ozbiljnog igrača i mislim da je ovo odlična šansa za mene, kao što i polako stiže sve radom i trudom i mislim da će biti dobra sezona. Veruješ li da će Fiorentina znati da ceni tvoju privrženost klubu? U smislu minutaže, statusa? Verujem. Pričao sam i sa svima i sa klubom, dali su mi dosta na samopouzdanju, mnogo je bolje nego prošle godine i trener mi ukazuje više na poverenju jer sam donekle dokazao i sa svojim radom i sa svojim utakmicama nekim da mogu da računaju na mene. Veruješ li da će to biti i premijer, i Serija A, pardon, i Liga konferencija koja uskoro kreće? Da, naravno da verujem, ima baš dosta prostora, sada igramo na 3 dana i mislim da ću isto dobiti u skorije vreme šansu u Ligi konferencije ako budem nastavio ovako da radim i da igram. Kako ti generalno odgovara Serija za igru, za tvoj stil? Pa odgovara mi super, u početku je malo bilo teško, kao što sam i rekao, dok sam se privikao jer ovde nije samo o igri, ovde za nas defanzivne, da kažem, igrače je prvo bitno da si taktički spreman i da znaš šta zahtevaju od tebe, e ostalo šta god je gore, to je tvoj kvalitet i tako da to sam prvu godinu naučio od njih i trudio sam se što više na treninzima da poboljšam i defanzivu i tu taktiku i posle kada su videli da mogu da računaju na mene, da sam to sve stekao, krenuli su da mi daju malo prilike. A kako si se privikao na Italiju, na život u Italiji? Super, stvarno, ovde, posle par godina kad si ovde, dođe ti kao da si kući još, pritom imam tu sreću da sam uvek bio sa našim igračima iz Srbije i ovde stvarno mi svi pomažu od prvog do poslednjeg, od kad smo ovde svi zajedno, osjećam se bukvalno kao da sam kući. Svi smo zajedno, nerazdvojni, pomažemo kome šta treba i mislim da tako možemo da napravimo dosta uspeha. Jer se u slučajnici više priča srpski ili italijanski? Pa, uglavnom srpski, više mi pričamo srpski. Samo se mi čujemo. A ovi drugi su naučili neke reči? Jesu, ima par njih koji pokušavaju da uči, pitaju nas šta znači to i to, mi im objasnimo i tako da. Eko hoće da nauči nešto, ali dosta je teži naš jezik u njihovo. Koja se muzika sluša? Pa zavisi to kako kad puste. Svi imamo svako svoje. Nekad malo mi naši u teretani, nekad oni njihovo i tako, menjamo. Jel se prilagode oni na našu ili nisi? Prilagode se, pa sluše, šta će, moraju. Šta je ono pre svega što si Luki kad je došao mogao da kažeš i o Fiorentini i o Firenci i životu u Firenci? Pa pre svega sam mu rekao da igramo mnogo moderan fudbal, da trener želi od napadača da što više imaju lopte, da prilaze na igru, da daju svoj maksimum, da je mnogo napadački fudbal, što je bitno za njega kao napadača i da stvarno za život ovde da je super za njega, za porodicu, miran grad, lepo je sve i može dosta toga i da se vidi, ali pre svega najbitnije je to u fudbalu, šta može i da donesi to, ima prevelik kvalitet, kao što i svi znamo, samo je vreme kad će on da eksplodira, kad će doći to vreme da eksplodira i mislim da će pakovati kao što je to i radio ovo u one sezone kad je bio Entrakt. S obzirom koliko su temperamentni navijači Fiorentine, kako je izgledao taj dan kad su dolazili na utakmicu sa Juventusom, reci mi, s obzirom na sve to, kako izgleda kad izađeš u grad, kad šetaš gradom, jel te prepoznaju, jel su mnogo napadni, da tako kažem? Pa ovde stvarno, što se tiče ljudi za fudbal, oni su stvarno famozi, kako se kaže, baš su željni fudbala i prate ludi za fudbalom, bukvalno tako i svakog fudbalera prepoznaju i na ulici i u gradu i to, pogotovo Luku, kada sam s njim ne možeš da prođeš nigde, moramo da čekamo duži period malo
rastari to, ali uglavnom ne idemo toliko po centru i to nešto tamo, uglavnom smo fokusirani, sad je težak period na rad i da se oporavljamo što je bolje moguće. Jel se više družite po kućama, da kažem, jedni kod drugih ili imate neke onako svoje mjesta za izlaske gde... Pa, za sada je teško, nemamo toliko vremena, ali uglavnom ovdje ili dođemo ranije ili nekada se sretnemo negdje ili kod kuće ili tako, porazgovaramo malo, izgubimo to vrijeme što imamo, ali uglavnom gledamo što pre da se ode kućama, da se odmori, jer stvarno je, ide teška sezona, naporno je, nije lako, putuje se svaki bukvalno drugi dan, moraš da si fokusiran, da razmišljaš o sebi, o utakmici, o povredama i o svemu i da radiš maksimalno. Bliži se svjetsko prvenstvo, razmišljaš li o Kataru i veruješ li da ćeš biti među putnicima za Katar? Naravno da razmišljam, to je san svakog fudbalera. Kada sam bio pozvan prvi put, isto stvarno sam bio oduševljen, gledao sam da dam svoj maksimum i da ostanem tu u reprezentaciji. Tako se i desilo, počeo sam da nastavljam, žalostno je samo što nisam igrao više tada još prošle godine, trebao sam da dobijem veću minutažu, ali mislim da ću ove godine to pokriti sa minutažom i da ću zasluženo dobiti poziv od selektora. Na meni je da radim, da dobijem što veću minutažu i nadam se da ću dobiti poziv od selektora. Selektor je nedavno bio kod vas u poseti ovde u Firenci, o čemu ste pričali, šta ti je rekao, je li imao neki savjet za tebe? Pa bio je skorije, pričali smo, večerali smo, svi smo zajedno bili, nismo baš toliko pričali o našim karijerama i to. Bitno je da smo se vidjeli, porazgovarali smo malo za Svetsko, kako je tamo i to, kakav je ambijent i svi smo dali isto mišljenje da je to san svakog fudbalera. I baš smo super proveli što je selektor došao tu, dao nam je malo i on na samopouzdanju, da vidi da veruje u nas, da vidimo svi da veruje on u nas i da možemo da napredujemo i da damo svoj maksimum u klubu. Šta ti misliš u odnosu na tu stil igre reprezentacije, formaciju, rivale u grupi, koliko može Srbija u Katar, šta može da uredi? Pa ja mislim da možemo stvarno mnogo jer nema što da se opiše rečima kako se svi osjećamo u slačionici kad smo zajedno, to je kao jedna velika familija, stvarno nam je selektor uneo to i poverenje i sve šta god nam bilo trebalo, on je nama dao da se osjećamo što bolje, što prijatnije kao kod svojim kućama, rastereti nas kroz i mislim da svako kad se osjeća tako kao kod kuće može da svoj maksimum i svačiji kvalitet se vidi. A što se tiče grupe, jedna grupa nije laka, sigurno da je potrebno tu malo više i sreće da bi se prošlo, nikada se ne zna u fudbalu i kad igraš dobro kako će da dođe rezultat, ali verujem u svoju ekipu i nadam se da možemo da napravimo ogroman uspeh. A šta je to ako možeš da nam otkriješ što Pixija razdvaja od trenera recimo s kojima si sarađio ili o kojima si nešto čuo ili znaš, to gde, na koji način on uspeva to sve što kažeš da vam probudi neko samopouzdanje za koje ni možda ni vi sami niste svesni da ga imate u toj količini. Pa nemamo što mnogo da se priča o trener, svaki trener radi na svoj način, ali što se tiče Pixi, on bio je igrač, zna kako je to i zna šta treba da radi, jednostavno ulijeti poverenje tako kako radi sa nama, kako nam daje do mozga da nam stignu informacije, te i priče, tako te motiviše još više i daje ti samopouzdanje da radiš to više i da razmišljaš o fudbalu i to uverite da je fudbal jednostavno laka igra i da možeš, ako želiš sve lakoćom, da ne treba da razmišljaš previše i to samo da uživaš u fudbalu i sve stigne na svoje. Do nedavno vas je bilo četvorica u Fiorentini, onako dvojica bivših igrača Partizana, dvojica bivših Zvezde. Je li ima na toj relaciji nekog peckanja? Jeste gledali možda poslednji derbi zajedno? Da, gledali smo, jesmo, gledamo stalno uvek zajedno, pratimo, malo se nekad pecnemo, ali to je sve deo fudbala i društva, da bude što slađe društvo, ali nema tu, stvarno smo svi kao jedan i tako da komentarišemo pomalo jer su to naši bivši klubovi i pratimo sve.